Tanja, dobro jutro. E, dobro jutro vama, dobro jutro Pirotu, dobro jutro Keju. Dobro jutro Lipama. Lipama, tako je, Da. Lipama. Sinoć si mi poslala lipe iz pred tvoje zgrade. Tako je. Da. Poslala sam sliku lipa ispred moje zgrade jer su to dve lipe koje su onako krivci za ovu pesmu. Zato Dobra. što nekom božjom promisli sam živim pored dve lipe koje me stalno u junu asociraju na mirise moga kraja. Lipe su tvoja sudbina, rekao bih. Tako je, baš tako. Jer sam u kraju koji ima dosta lipa. Evo i ovde, ova atmosfera, jutro sam je odabrala zato što volimo ja i moj muž ovu kafanicu, jer je urađena u etno stilu, malo podsjeća na naš kraj, a u blizini ima lipa. Zove se Čobanovlad, a ja volim da je zovem Lipovlad. Bravo. Interno. E sad ovako, ovo je jedan svečani trenutak i za tebe, a i za naš portal, za mene naravno, kao Piroćanca. Mi ćemo kad završimo razgovor da uradimo promociju jedne melodije bez koje ja ne mogu više da šetam kejom. Stalno je u mojim mislima, ja nisam neki pojac, ali pevušim je stalno. Te, mnogo mi je drago. Mnogo mi je drago zato što sam i ja bila skoro u Pirotu, na kratko, i šetala Keom sa telefonom u ruci i sa tom melodijom. Ja sam ti Pustila poslao sam je onako za sebe. da te malo mučim, po znacima navoda, Ju, nemoj. da veliki broj baš tih slika, videa, juče smo na portalu to postavili u onoj rubrici kamera, tako Hvala ti na tom. Hvala da ti puno. učinio sam sve da podignemo, da tako kažem, atmosferu u oči emitovanja ove melodije. A sad mi reci, Dopalo mi se to. da, Baš mi se dopalo. da. Sad mi reci, ti si apotekar, završila si fakultet, naše si pirotsko dete, gimnazijalka, ponela si i lipe, i kej, i nišavu, i sve to, na neki način, to ne može bez duše. Ja si rekao prošli put, ja sam te obeležio ovde kao Tanja Pirot duša. Dakle, sve ovo što smo do sada čuli od tebe fascinira i ja ću te zamoliti sada da nam daš neke detalje. Kad se rodila ova melodija? Pretpostavljam da se rađa stalno, ali jedno morala da bude u javnosti. Ova pesma se rodila sad u junu, kad je procvetala lipa. Moja A. lipa ispred zgrade. Sada. Bukvalno od našeg razgovora do sada se sve ovo izdešavalo. Od našeg prethodnog razgovora. Znači, jednoga dana, jednoga jutra izašla sam iz svoje zgrade i osetila miris lipe. Znači, procvetala je. Ona cveta ovde malo ranije nego u Pirotu. Da. I jednostavno, ja kad osetim taj miris, ja moram da stanem i da pustim posao, da pustim sve i da udahnem Punim plućima. taj miris i da punim plućima i da da vizualizujem kej. E sad, I onda kad mi dolazi inspiracija mi dolazi uglavnom noću. tako je. Evo, tu je moj muž sa mnom, pijemo zajedno kaficu, sluša me, ne smem da slažem. On je svedok toga kako ja se iskradem noću oko 2-3 sata, uzmem papir i olovku ili telefon i jednostavno iz mene izađe. Ja to ne umem da objasnim. Ja sutradan kad pročitam, ja ne mogu da verujem da sam ja to napisala. Ja čitam kao da je napisao neko drugi. To je tako. Ali znači negde oko 10. juna su ovi stihovi izašli iz mene. Ja sam ih tog jutra poslala Milinku, koji je kompozitor mojih prethodnih pesama, i sledeće noći, isto noći,
I on napisao muziku, pozvao me ujutru i počeo da peva. I evo, meni se sada plače. Znači, ja i Milinko smo zajedno plakali. Još da je Piroćanac ima koja bi tu suza bila. Ima nešto interesantno, ajde da se smemo, ne da plačemo. Ja ga pitam, a što ti plačeš, ti nisi iz Pirota? To. On kaže, pa kako da ne plačem, to je emocija. I njegova emocija, ne samo moja, i njegova. I onda, ali nadam ova... se da sam njemu prenela sam na tebe. Ja sam krenula na ti. Da. To je najbolje tako, najlakše. Prenula sam tebi jer sam i tebi videla suze u očima i sad se iskreno nadam da ćemo Piroćancima, i ne samo Piroćancima, nego svim ljudima koji vole muziku, koji vole ovakvu vrstu muzike, preneti emociju. Ali je sve urađeno da dotakne dušu. I tako, sama muzika, aranžman, orkestar, gde se setiste tamburaša, to je baš je svaka žica njihova dotakla srce. To je Milinkova ideja. Znači, ja sam tu da napišem stihove i da prenesem emociju, sve ostalo je njegov posao. I on ima jako dobru ekipu, baš je profesionalac, evo ja to mogu da kažem sada, jer sve tri pesme koje smo do sada uradile su dotakle dušu i prenele kroz muziku ono što ja osjećam. Mi ćemo za koji trenutak pustiti... To je neki Boži spoj, izvini. Da, pustiti pesmu, biš to trenutak veoma značajan u tvom životu, veoma značajan za nas Piroćance. Da, ti si mi rekla da uskoro dolazi ekipa da se snima video spot. Da, to nas čeka. Znači, 19. ćemo snimati spot na Staroj planini i taj spot je za moju prvu pesmu Bog je ljubav. A 20. u Pirotu na Pirotskom keju. Tanja, sad ono što je teško, o čemu ti ja ne bi trebalo da pričamo, već neko ko prepoznaje sve ovo, snimiti spotove u ovom vremenu je veoma skupo, znam koliko plaćaju ovi što ja uču kad pevaju. Dakle, da nama će biti, nama, tebi, Piroćancima, potrebno razumevanje da neko pomogne, odnosno sufinansira ove tvoje spotove, posebno ovaj, da li to gradska uprava, da li neko od Piroćanaca koji će to prepoznati. Ti si apotekar, imaš i svoje udruženje, ja se nadam da će i udruženje pružiti ruku, jer nema mnogo apotekara koji dobro pišu pesme i koji vole lipu i mirišu na prošlost. Drago mi je da si ti sve ovo rekao, jer meni je malo teško. Ja, kako da kažem, volim da sve uradim sama. Međutim, ja sam ovo, znači meni se sve ovo desilo. Ja nisam ovo planirala. I sve što sam mogla do sada ja sam finansirala. Ako neko prepozna nešto lepo u svemu ovome i ako pomogne, biće novih pesama, biće lepši spot, biće duša pokazana i dalje. Tanja, kad se vidimo, kad dolaziš u Pirot, rekla si 20. 21. se radi, biće pripreme, to je posao koji nije lak. Tako. Nije lak. Ja dolazim verovatno u subotu, to je 14. ili 15. 15. I radim, evo i sada odavde radim pripreme, jel treba da dođu ljudi iz Kragujevca koje treba ugostiti, koje treba koji treba spavaju kod nas, tako da negde sam ja to pripremila onako skromno kako ja mogu u ovom trenutku, ali to su i skromni ljudi. Bogu hvala da sam naišla na skromne ljude koji mi donekle i pomažu.
da sve ovo izguramo, ali to je njihov posao, oni rade za novac. Tanja, za koji sekund će krenuti pesma, ja ću ti posle ovaj snimak s pesmom poslati. Tebi hvala za ovaj razgovor. Pozdravi supruga, možda hvala nije loše da bude u kadru, da ga vidimo, zašto ga sakrivaš. Ne, tamam posla. Pozdrav. Gospodine Pavićeviću, blago vama kad imate pesmu u kući. Svaka čast. Stalno na pesme. Pozdrav, pozdrav i vidimo se u Pirotu. Okej. Okej, Tanja. Tanja, gde si? Evo, pesma kreće. Pozdrav. Ćao. Prijetno. Zdravo.